Naša ekipa se u ovom trenutku nalazi na Beogradskom sajmu, tačnije ispred hale broj 1, gde će se na radost svih naših sugrađana od 12. do 15. maja održati Beogradski sajam automobila. Kako teku pripreme i šta sve zanimljivo mogu da očekuju naši sugrađani, pitamo mog sagovornika, gospodina Zorana Lupšića, koordinatora projekta sajma automobila i motocikala. Zorane, dobro jutro i hvala što govorite za program Happy televizije. Pozdrav gledalcima jutarnjeg programa televizije Happy. Evo nas na jednom od ulaza u halu 1. Ovaj prilog bi mogao da nosi naslov i vratit će se automobili. Znači, posle trogodišnje pauze, ponovo sajam automobila. Automobili stižu pod kupole Beogradskog sajma. Ovde u hali 1, kako slika govori, štandovi su pri kraju, danas se dovoze automobili, večeras će biti sasvim drugačija slika. Sajam će biti otvoren za posetioce od 12. do 15. maja, od četvrtka do nedelje. Radno vreme je od 10 do 20 sati. Nastupa 28 brendova. Vodi se svetska produkcija, svi automobilski brendovi koji posluju na našem tržištu su uzeli učešće. Ovogodišnji sajam ima i prefiks eko u svom nazivu, što znači da je akcenat na ekološki naprednim vozilima. Od velikog broja premijera, preko 50 automobila će se premijerno predstaviti domaćem tržištu. Više od 50% su kompletno elektrifikovana vozila, ostalo su hibridi, tako da će, da nije došlo do organizacije ovog sajma, na veliko zadovoljstvo i automobilskih fanova, i stručne, i široke javnosti, i predstavnika medija, svakako domaća javnost ne bi bila upoznata sa ovom vodećom i najnovijom svetskom produkcijom u dogledno vreme. U isto vreme se održava i sajam motocikala, gde je prisustvo prijavilo 50 brendova u hali 4. Po uobičajenom konceptu prateća industrija se predstavlja u halama 2 i 1A, a u hali 3 ćemo imati jednu veliku izložbu oldtimera kao svojevrstnu paralelu starovremenskih automobila i najnovijih modela koji dolaze iz svetske produkcije. Gospodine Zorane, najlepše vam hvala na detaljnim informacijama. Poštovani gledaoci, čuli ste, dakle, od 12. do 15. maja biće održan sajam automobila i motocikala. Toliko od vaše ekipe za ovo uključenje. Čujemo se nešto kasnije sa naše sledeće lokacije, a vi, poštovani gledaoci, ostanite uz program Happy televizije.